O, nova poruka. Baš da vidim. U, neki Marko. Želim te upoznati. Hoćeš li se naći sa mnom? Tvoji prijatelji iz razreda su mi pričali o tebi. Zovem se Marko i imam 10 godina. Gdje ove vese se treba naći? Neće treba doći. Ovaj se nije vratio. Jesam ti rekla kakvi sve nasilnik ima na internetu? Jesi. Nema više ići na Facebook. Neću ići. Ovo je te mogao ubiti. Rekla sam ti da ima puno ljudi koji se lažno predstavljaju. Nemoj se njima predstavljati. Neću, bako. Ajmo na čaj. Ajmo.